ćemo praviti šape sa medom. Zato nam je potrebno mast, med, šećer, brašna po potrebi, 2 jaja i kašika sode bikarbone. Brašna po potrebi, jel to sam rekla. Ako nemate ove modlice, možete kao kuglice da pravite, vrlo je, može dugo da stoji i kolač je onako sjajan. I tako, testo ne treba da bude ni tvrdo, ni previše mekano. Vrlo se lako zamesi, brzo, jednostavan je kolač, a baš je fin. Modlice ćemo malo u brašno da umočimo, da se lakše odvoji kad se ispeče i nećemo previše puniti, zato što to još dok se peče naraste. Malo samo da se ohladi. Pekli smo nekih 12 minuta na 180 stepeni, zavisi od rerne, znači od 10 do 15 minuta vidjet ćete već, može to biti malo bleđe, uglavnom